Dom zdravlja u Nišu za zagrevanje godišnje potroši oko 30 miliona dinara, a dečje odmaralište Divljana oko 4 miliona. Postavljanjem solarnih kolektora ušteda u ovim institucijama bi bila i više nego prepolovljena, tvrde direktori. Uz to sprečilo bi se i zagađenje životne sredine. Projekat za postavljanje kolektora već su izradili profesori Mašinskog fakulteta. Ovaj projekat bi mnogo značio Domu zdravlja, prvo što bi, pored svih tih energetskih privlačnosti koje ima, s jedne strane dobio i to ono što je ventilaciju, cirkulaciju vazduha u samom objektu. Divljana ukupno ima 262 sunčana dana u godini, pa ako pomnožimo sa onom periodu kada su deca baš gore, vidjet ćete da bi Divljana imala neke minimalne troškove ukoliko bi se uložilo i koliko bi se sproveo ovaj projekat. Projekat za postavljanje solarnih kolektora bi mogao da se realizuje već na jesen ukoliko se za to obezbede neophodna sredstva. Koliko će to koštati zavisi od toga koju površinu i koliko prostorija ove ustanove žele da greju na taj način. Divljana je negde oko 300 do 400 hiljada eura. Kad je u pitanju Dom zdravlja, tu je potrebno napraviti postrojenje za zagrevanje tople vode, znači za toplu vodu, i takođe ono što je bolna tačka za Dom zdravlja jeste klimatizacija. Prednosti korišćenja solarne energije su brojne. Uštedeće se energija, a samim tim i novac, i zaštitit će se priroda. Ceo projekat podržala je gradska opština Medijana. Nadamo se da će u narednom periodu koji je pred nama i vrlo blizak, jer već u septembru mesecu se očekuje raspisivanje, odnosno apliciranje za IPA 2 projekte, da će ove institucije moći da realizuju ove projekte i da dobiju praktičnu primjenu. Oba projekta su izrađene u sklopu prekograničnog programa sa Bugarskom akademijom nauka.